Люба, Люба, не тамо, Люба, Люба, ево, ево вамо нас нападаю, нападаю, вамо, вамо, иза Жашка, вамо. Ne, ne, vrati se, joj, ništa, ne znaš me. E, ako ovo budemo izgubili, znači svima u školi ću da kažem da voliš da pomirisneš svoj prdež. E, to ću svima da kažem, znači budemo li izgubili. Vamo, vamo, joj. Prehladio si se. Nisam, mama, nisam, samo ti se učinilo. U krevet. Ali mama, Ljube, ja si igramo Minecrafta. Mislim, ako sad izađem, izgubit ćemo, znaš? Mislim, neću u krevet, ja. Ako ne izađeš, odnosit ću ti pravo na kupanje, pa ćeš smrditi kao tvor. Kao komšinica Melita ćeš da smrdiš, isto. E, u krevet. Okej. I lepo mu kažem, oblači se, prehladit ćeš se. Ali Jarcu ne vredi pričati. E, a ja još veća ovca, verujem mu kad mi kaže, mama, mama, nije mi ladno. Što ti bilo nije ladno? Oblači to, oblači to, pokrivi se. A kad ću moći malo da se poigram Minecrafta? Aj, crna ja, bolje ribu da sam rodila. Znači, dok potpuno ne ozdraviš, skroz na skroz, ni ne pomišljaj da ustaješ iz kreveta. A sad će tebi mama naskuva jednu supicu i bit ćeš kao nov. Dobro. Evo supicu mama skuvala, znači sve ovo da si pojeo, drži. Ali kako ću ja, mislim, sve ovo... Cepaj sunce mu jebem! Ajde da smo mi nama živi i zdravi. Tako je, junače moj. Kuku, ti si još bolestan. Kuku, crna ja, nisam ti izlečila. Joj, šta da radim sad? Crna ja, šta da radim? Joj, joj, beži mene, beži. Joj, šta da radim? Znam. Znam, zvaću komšiju Vukotu, on će ti pomogne. Ali mama, zar Vukota beše nije veterinar? Mislim, bio, zato što je ono beše dobio otkaz jer je mesto repa kravi nogu odsekao. Baš taj Vukota. Nemoj njega mama, molim te. Zdravo komšije, čujemo ovdje ima neko ko mi nije dobro. Joj, hvala ti Vukota što si došao, hvala ti ko bratu, mom sinu uopšte nije dobro. Za sad sam mu terapije dala malo supice i krevet. Ali bojim se, ništa mu nije bolje. Mali, jel pušiš? Ne. A cigare? A? Šalim se ja malo. Aj ti meni kaži sad. Jače, jače. Kao što sam i mislio. Znači, nemoj ništa da se brinete, nije ništa ozbiljno. Mali je slomio nogu. E sad, on bi trebalo naredne 4 nedelje da leži u krevetu i to će biti sve okej. A ja sad moram da idem. Mislim, zvala me komšinica Cvijeta, njenom unuku curi nos na uši. Mislim, ajde, aj u zdravlje. Joj, hvala ti Vukota do neba, Bog dao sreće tebi i tvojoj porodici. Ali mama, meni je sve u redu sa nogama, mislim, evo sad ću ti pokažem. Ne mrdaj! Ti ćeš školovanog čoveka da učiš šta treba se radi, a šta ne. Lezi tu, čovjek bre završio fakultet, ima diplomu, a šta ti imaš? Rošule. Ala vera. Hvala. Ljudi, što se tiče ovog videa, ja sam nadam da se svidio i ukoliko jeste, obvezno ostavite like i podijelite video na društvenim mrežama. Također, ukoliko se još uvijek niste, obvezno se subscribe-ujte na moj kanal, pritisnite dole na crveno dugme subscribe ili prijavite se šta god da vam piše. Također, zapratite me na Instagramu, Nikola Adam, a sada pređite neki od ova dva ovdje videa. A mi se vidimo u narednom klipu, tada, pozdrav!